Heroj mog najranijeg detinjstva je bio Bole iz Bureta, junak jedne televizijske serije. Kako sam rasla, dolazili su novi heroji, onda je došla Pipi Duga Čarapa. Ona je bila dobar drugar, bila je snažna, uspela je da podigne konja i bila je neko u koga možeš da imaš poverenja. A onda je došao jedan sasvim novi heroj, to je bio Milivo Jugin. I do dana današnjeg moram da kažem da negde na top listi mojih heroja Milivoj Jugin zauzima visoku poziciju zbog toga što je znao sve o nebu, nebeskim telima i poznavao kosmonaute. Heroj je onaj koji je dosledan svom načinu života. Moj heroj je mladić koji je obeležio decembar 2010. Snimala sam emisiju sa Nemanjem Radulovićem, trenutno vodećim svetskim violinistom. To je dečak koga se verovatno sećaju svi kao šestogodišnjaka, kome su u kolarcu morali da postavljaju one praktikable, da bi on na praktikablima svirao, jer je to bio jedini način da ga publika vidi. Nemanja je danas mladić koji je izgradio svetsku karijeru, ali u stvari nije sam heroj. Kolektivno je heroj čitava njegova porodica. Njegovi roditelji su se odrekli udobnog života u Nišu, prodali su stan, došli su u Beograd, Nemanja je tu završio muzičku akademiju, a potom su se preselili svi u Pariz, gde su Nemanja i njegove sestre upisale konzervatorij. Nemanja je sa 16 godina završio postdiplomske studije i mislim da je u stvari njegova porodica pravi primjer toga kako jedan herojski podvig, kad pratiš nečije snove, može da urodi time da je Nemanja osvojio Beograd, posle Beograda Francusku, a sada osvaja čitav svet, a da su mu roditelji u tome mnogo pomogli i sestra, naravno. U današnjem dobu mislim da je za heroje najvažnije da budu istrajni, pošto živimo u nestalnom dobu u kome kvalitet herojstva nije poštovan na način na koji bi trebalo, heroji moraju da budu istrajni. Pa odgovor na to pitanje u stvari sadrži i prethodni odgovor. Dakle, nažalost, heroja nema dovoljno u medijima, ali mi se čini da svako pa i stidljivo pojavljivanje u bilo kom segmentu u programa televizijskih ili u novinama izaziva veliku pažnju. Ako se setimo kako su prolazili uvek oni heroji kao što su vatrogasci koji su spašavali, sećam se pre nekoliko godina onog slučaja da su ušli i iz zapaljenog stana u poslednjem trenutku uspeli da spasu jednog starog gospodina i njegovu suprugu. O tome su pisale sve novine. Tada smo tek shvatili u stvari da su vatrogasci veliki heroji. Znači, samo je pitanje toga da li im dajemo zasluženu pažnju. Heroji su oni ljudi koji su uspeli u ovo vreme da ostanu i opstanu normalni. Ova emisija koju radim zove se TV Lica pod naslovima kao Sav normalan svet. Ako je postojala dilema da li je naslov dobar, potvrdilo se da jeste već posle mesec dana kad je prva pošta počela da stiže sa naznakom za emisiju Da živimo kao Sav normalan svet. Mislim da heroji nemaju dovoljno prostora, jel kako u medijima, tako inače i ne brinemo baš o njima, ali heroji nekako uspevaju da ostanu to što jesu. Jedan od heroja, evo koje bih sada da istaknem, je heroj mnogih klinaca, ali njihovih roditelja, Branko Kockica, koji je iz nedelje u nedelju heroj u punom pozorištu Puž, gde klincima i njihovim roditeljima pokazuje koje su prave vrednosti. To je stvarno herojski čin u ovom trenutku. Ne znam, ja se nadam da sam ja bar malo heroj mojim ćerkama. Mislim da su nam heroji potrebniji nego ikada, zato što kad postoji vreme u kome se sumnja koje su prave vrednosti, heroji su tu kao neki crtani junaci s posebnim osobinama, potrebni su nam svi oni heroji koji u pravom trenutku mogu da uđu i da reše kako moralne, tako i ostale dileme i da nas izvuku iz poljuljenih segmenata u društvu, kako kriterijuma, tako i vrednostnih merila. Učite od heroja, pronalazite heroje u svom okruženju i trudite se da i vi nekom postanete herojima.